Najveća tehnološka konferencija u Evropi, Tomorrow Conference, se vraća u Beograd od 12. do 14. maja u Stark Areni. Imaćemo šansu da upoznamo i slušamo stručnjake, investitore i profesionalce u kripto i blockchain svetu. Očekuje se preko 40.000 učesnika i preko 100 govornika koji će pričati o najvećim trendovima u AI, blockchainu, gamingu, Web3, kriptovalutama, i tako dalje, i tako dalje. Danas ću vam pričati malo o konferenciji, naravno ja ću ići. Ako vam se sviđa ovakav sadržaj, pretplatite se na kanal i ako želite se pridružite jednoj od najvećih kripto zajednica na Balkanu, Blockformer, link će biti u deskripciji. Blockformer zajednica uz partnerstvo sa Tomorrow konferencijom će vam pružiti šansu da osvojite jednu regular pass kartu za konferenciju. Karta koja je u vrednosti $165. Pored toga smo za članove Blockformer zajednice pripremili i obezbedili još par stvari, ali o tome ćemo posle. Ajde prvo da vam pokažem ovaj kratak promotivni video uz već poznate face. Hvala. Alo, brate moj. Ej, pozdrav. Hoćeš da dođeš na prvi show u svemiru? Tomorrow. Što da ne? Stižem. I poslednje pitanje glasi: biti prvi u nečemu znači snimiti prvi film u kosmosu, hodati nepoznatim putem, biti osporavan, ulagati u budućnost. Svi ovi odgovori su tačni, samo ja bih dodao biti prvi u nečemu znači i organizovati najveću tehnološku konferenciju u Evropi. Biti prvi znači Tomorrow. Ovo je pravi odgovor. Sad, još jedno pitanje za tebe. Kog izvođača Exit dovodi na žup? Paul Kalkbrenner. Kaži 3 put brzo. Paul Kalkbrenner, Paul Kalkbrenner, Paul Kalkbrenner. Tomorrow. Stark Arena. 3 dana. 100 govornika. 10.000 učesnika. AI, blockchain, Web3, Metaverse, gaming. Tomorrow Conference. Ulaznice su na www.tmrvconf.net. Innovate the future. Veoma uzbudljivo i sada kada znate malo o toj konferenciji, ajde da vam kažem šta smo obezbedili za Blockformer zajednicu. Ako želite da kupite kartu za ovu konferenciju, kao što sam rekao, bit će u Beogradu od 12. do 14. maja, možete kupiti linkom u deskripciji i ako iskoristite kod VUKAN, sve velikim slovima, dobit ćete 15% popusta na kartu. Taj popust važi za sve karte i za regular, VIP, platinum i za online kartu koja ako želite da prisustvujete online virtualnoj konferenciji, a ne želite da idete uživo, možete to da uradite. Karte možete kupiti platnim karticama i naravno kriptovalutama. Također sve događaje, vesti i ostala dešavanja vezana za Tomorrow konferenciju ćete moći uživo da pratite na Blockformer Instagramu i na Blockformer Twitteru. Postavljat ćemo slike, storije, intervjue sa speakerima i sa učesnicima, tako da ako želite to da ispratite, linkovi od Twittera i od Instagrama za Blockformer će biti u deskripciji. I naravno spremili smo tu nagradnu igru gde će jedan član Blockformer zajednice osvojiti jednu regular pass kartu u vrednosti od $165. Nagradna igra će se voditi na gleam.io sajtu, veoma jednostavno, ne brinite, sve što treba da uradite da kliknete link u deskripciji i imate 4 različita načina da učestvujete u nagradnoj igri. I to su da se pretplatite na moj YouTube kanal, da zapratite Blockformer na Twitteru, da zapratite Blockformer na Instagramu i da posetite naš novi Blockformer website. Za svaku od akcija koju uradite imat ćete jedno učešće, što znači da ako uradite sve 4, imat ćete 4 puta veće šanse nego neko ko je radio samo jednom. Tako da naravno ako želite da imate najveće šanse da osvojite tu kartu, uradite sva 4 ta mala taska. Nagradna igra će trajati 7 dana, upalim YouTube live i uživo ću izvući pobednika koji će dobiti kartu. Ako imate ikakva pitanja ili želite više informacija o konferenciji, samo se pridružite Blockformer zajednicu i tu možemo da pričamo. Ali za sada to je to za ovaj video. Hvala vam puno na pažnji i vidimo se u Beogradu na Tomorrow konferenciji između 12. i 14. maja ove godine. Hvala vam i doviđenja.